Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić je nakon razgovora sa muftijom srbijanskim Muhamedom Jusuf Spahićem rekao da je uveren da će se uz pomoć Islamske zajednice Srbije unaprediti verski život i rad Islamske zajednice u Zrenjaninu i istakao da će grad u okviru svojih mogućnosti izaći u susret i pružiti pomoć Islamskoj zajednici u našem gradu. Meni je veliko zadovoljstvo što sam imao priliku danas da budem domaćin ovako uvaženom gostu sa svojim saradnicima i kao i što ste čuli, teme su bile veoma značajne i siguran sam da ćemo i uz pomoć Islamske zajednice Srbije unaprediti verski život i unaprediti rad Islamske zajednice ovde u Zrenjaninu. Da, naravno, mi ćemo pomoći, izaći ćemo u susret u okviru naših mogućnosti i mislim da ćemo za godinu dana videti napredak. Muftija srbijanski je rekao da postoji odlična saradnja sa Zrenjaninskom lokalnom samoupravom, a da je ovom prilikom razgovarano o saradnji prvenstveno u oblasti kulture, ali i u okviru opšte bezbednosti. Bogu smo dragom zahvalni, njega samoga slavimo i hvalimo i molimo ga da nam pomogne u svim ovim našim životnim izazovima koji nam ipak dolaze od njega. Ovde smo došli da se družimo i da se udružimo u nečemu što je dobro za opštu korist sveukupne naše zajednice, naše zemlje. I inače imamo dobru saradnju sa organima lokalne uprave u Zrenjaninu. Ovo je samo još jedna potvrda da smo na pravom putu i da ćemo ostati na tom pravom putu. Govorili smo o mogućoj saradnji u svakom pogledu, prvenstveno u pogledu kulture, ali takođe i u pogledu opšte bezbednosti, jer svi znamo u kakvom ambijentu živimo, ne lokalno, ali prvenstveno globalno, ali mnoge stvari koje se dešavaju u svetu vrlo brzo dolaze do naših granica. Utvrdili smo to i kada su bili u pitanju ove izbeglice koje su prolazile kroz našu zemlju. Muhamed Jusuf Spahić je rekao da je saradnja predstavnika državnih vlasti i Islamske zajednice Srbije neophodna kako bi se sprečilo unošenje destruktivnih misli i ideja.